Ćao svima, nadam se da ste bili na noći knjige i dobro prošli, mislim ako ste knjigoljupci, to je zgodna akcija. Ja sam i ove godine poručila online, da, naravno, bilo je u petak, padao je snijeg, možda ste pomislili ja ko će sad ide po ovom nevremenu, tako da online naručivanje je sasvim okej. Napomena je da, mislim, ljudi obično oklevaju da koriste online kupovinu zato što se boje upotrebe kartice, ali ovdje na kraju možete da odaberete kako ćete platiti, znači karticom ili pouzećem kada kurir dođe. Ja volim da naručujem online zato što ne volim gužvu, mislim, ljudi se malo i guraju i sve, mislim, ajde da kažem, mislim, već dva puta bila pa ne znam da li se nešto promijenilo, ali zgodno je da kad dođete na kasu, prosto ima dosta ljudi, prodavci žure i onda ne mogu da vam objasne baš koja knjiga na kom popustu. Me se jednom desilo da sam uzela 4 knjige i dobila sam ona jednu popust, a druge ne, pa mi nije bilo jasno zašto, pa ko je izdavač, pa ovo, pa ono. Tako da ovako lepo sednem, izađem na sajt. Inače, pre toga, znači mjesecima pre toga, ne sad da ja to nešto planski radim, ali kad vidim neku knjigu i svidi mi se, ja je stavim na Pinterest i onda posle mogu da pogledam Pinterest i vidim šta sam ono htjela da kupim. I onda sve stavim u listu želja na Delphi sajtu i onda odatle prebacim u korpu, odmah vidim tačno koja je cena, koji je popust, šta će mi to čekati na kraju. Sve je jasno, jel? I u tom smislu to mi je super. E, pređemo na knjige ipak. Znači ja sam ovo naručila 4 knjige, sve 4 su izdanje Lagune, tako da sam dobila na sve 4 40% popusta, što je sjajno. Prva knjiga je Momo Kapor, Beleške jedne Ane. Ovo je knjiga koju sam pročitala kad sam bila baš mlađena, jel? Tako da se ničeg ne sjećam. Ali kako sam okrenula prvu stranu i pročitala taj tekst na prvoj strani, setila sam se, ali samo toga. Tako da će ova knjiga biti interesantna da čitam, verovatno ono kako čitam, tako ću se prisjećati svega. Druga knjiga je Dušan Radović, Ženski razgovori. Ovo sam isto onako sa zadovoljstvom kupila, mislim, ko ne voli Dušana Radovića, ko ne voli ženske razgovore. Tako da, baš da vidim ukoliko ću se njih naći. Vrlo su kratki. Evo, možete da vidite, znači uglavnom po dve strane. Tako da mogu lepo da se čitaju, ako nemate puno vremena, pročitate jednu i tako dalje. Malo su čude korice, ako možete da vidite. Kao da su prljave, ja ne znam zašto to. Pogledala sam, provjerila sam na sajtu. Da, takva je naslovna strana. Mislim, čudno malo. Onda druga, treća. Treća knjiga je Prvi igrač na potezu, Ernest Cline. Ja sam ovo, imam u elektronskoj verziji, ali na engleskom jeziku i tako sam je pročitala. I onda kad sam vidjela da je Laguna reizdala ranije, postojala ova knjiga isto u Laguni, ali su je sad stavili sa ovom naslovnom stranom. Ja inače ne volim kad se stave naslovne strane slike iz filma. Jel, ovo je poster za film. Tako da, ja nisam kupila DVD, nego sam kupila knjigu, pa molim vas, stavite nešto normalno. Ne znam, ne dopada mi se ni prevod, ali opet, bože moj, ne znam ni koji bih predložila. U originalu je Ready Player One. Ajde, ako ste gamer, ajde da zajedno smislimo bolji prevod. I ova knjiga pozamašna, BG priče, Zorana Lje Nikolića. Autor vam je sigurno već poznat i ja nisam znala da je ova knjiga ovolika. Mislim, vidjela sam koji je broj strana, ali nisam nešto obratila pažnju da je tvrd povez. I sjajno mi je što je lagana, znači isto kao, ako se sjećate, Andrićeve priče su isto tako, znači jeste tvrd povez, ali dosta lagana knjiga. I kad sam vidjela da je ovo ovdje, pa to je puno slika i stvarno je prepuno slika.
ne znam, ako ste živite u Beogradu, bez obzira koliko dugo živite, mislim da će vam ova knjiga biti interesantna. Toliko tema, ja ne znam i koju bi vam odvojila, samo sam je onako prelistala. Ima kako se gradi ovaj most, onaj most, kako se ovo, različite priče, ljudi, ne znam, baš onako... Evo blokovi. Tako da, eto, prosto ne znam koju ću prvo da počnem, sve su mi toliko interesantne, dobro, ovu sam već pročitala pa ne moram. E da, znači uz knjige sam dobila i ovu malu knjižicu Ljubivoja Ršumović posvećene pesme, izdanje Bliz biblioteke. To su pesme koje je posvetio Desanki Maksimović, Branku Ćopiću. Tako. Ja onako s poezijom imam čudan odnos, nešto obožavam, nešto baš i ne volim, ali ne znam, šta ste vi dobili, da li ste bolje prošli ako ste dobili čips ili šampon, ako ste išli u knjižaru. Toliko, jedan se ubrzo ponovo. Želim vam lep snežni dan. Pozdrav, ćao!